Za građane koji planiraju pokretanje sopstvenog biznisa, Nacionalna služba za zapošljavanje, filijala Sremska Mitrovica, u Šidu je organizovala dvodnevnu obuku pod nazivom Put do uspešnog preduzetnika. Na ovaj način budući preduzetnici upoznaju se sa svim pojedinostima koje su potrebne za osnivanje radnje ili preduzeća, kao i o načinu popunjavanja biznis plana, odnosno zahteva za konkurs. Ovakva obuka je po mišljenju polaznika veoma korisna. Znači mi samim tim što sam već 6 godina recimo na službi za zapošljavanje, nisam uspela da rešim posao. Nadam se da će mi ovo pomoći da počnem nešto novo. Dosta znači za početnike, upućuje nas uz neke stvari koje nismo znali što se tiče preduzetništva i drugih knjigovodstvenih poslova. Znači mnogo da me upute u nešto što planiram da ostvarim i mnogo bi mi značilo da dobijem taj početak, finansijsku tu da kažem pomoć, i tih godinu dana mislim da mnogo znači za kada krećete u neki posao, da ne razmišljate o porezima i sličnim stvarima. Očekuje se da će Nacionalna služba za zapošljavanje uskoro objaviti konkurs za samozapošljavanje i zato se vrši obuka u filijalama svih 7 sremskih opština. Ostvarivanje prava na subvencije zavisi od kvaliteta biznis plana i pozicije na konkursnoj rang listi. U Šidu je prijavljenih 110 polaznika ove obuke, a prema podacima iz prethodnog perioda najviše je interesovanje za otvaranje malih preduzetničkih radnji, kao što su frizerski, kozmetički saloni ili zanatske radnje. Po završenoj obuci kandidati dobijaju sertifikat koji je važeći za bilo koji konkurs po kojem se zahteva ovaj dokument.